predavanje je bila organizacija civilnog društva u Srbiji i presek stanja. Tema je odbila s ciljem da učesnici nauče šta je civilno društvo u Srbiji, koje su njegove karakteristike, koje su mogućnosti za promenu civilnog društva i društva uopšte u Srbiji. Što se tiče same škole, škola je jako dobra, puno jako različitih učesnika, različitog uzrasta. Bilo mi je drago da budemo ovde predavanje.